13.15. Tako da, i sa nekim, možete vidjeti po regionima, da ima Crna Gora svoj turnir i tako dalje, ali o svemu tome ćemo vas obavestiti putem sajta i na mene. Bili su odlični mečevi i stvarno sam kao ja, tako i svi mislim koji smo gledali, bili veoma zadovoljni kvalitetom tenisa koji ste pokazali. I opravdali ono što ovaj turnir treba da predstavlja, da bude najbolji turnir za vaš uzrast u ovom delu Balkana. Tako vama hvala što ste došli, što ste tako dobro igrali. Neko ste bio treći, neko drugo, neko prvo mesto, ali bitno da ste vi i uz vaše drugare koji su vas pratili do samog kraja. Zaista ovo najbolje što imamo u tenisu. I na to hvala. A sada...